veliki selam i pozdrav sa Bahajrula narode, koji je iznenađen u potpunosti. Pa gdje ste devojke, dječaci, dobrodošli u novi video. 8:54 vani kiša lije ko iz kabla. Lije, ali baš onako lije. Kako ste dobri moji narode? Je li kod vas radno i aktivno kao kod nas? Pišite, mi smo jučer baš kasno legli. Bilo je, boga mi, poslije 3. Tako da, baš spavali smo par sati i to je to. Ali, boga mi, smo se i umorili prije toga. Ali nema veze, nećemo se žaliti, jel tako? Dobro je, elhamdulillah. Izvinite, jel naravno kako se vozi pa se malo treska kamera, ali nije strašno. Imamo malo i bauštela i ti stvari. Jeste. Sve se nešto gradi, ruši, više se ruši nego što se gradi, ali dobro, nema veze. I to je to. Imamo nekih termina, obaveza. Da. A rekao malo da vas vodimo sa sobom, nismo dugo. I tako, ljudi moji, kod nas je jako zahladilo, vi koji ste gledali jučerašnji live popodne sa mnom i sa babom, vi znate o čemu pričamo. Jako nam je zahladilo, sad je 13 stupnjeva kal, vjerujte mi ko da je vani 5. Baš je hladno. Eto, vidite i po meni. Da, i po meni. Imam debeli duks, ona ima prsluče. Tako, ljudi moji, idemo do našeg ovog malog većeg grada. Da, imamo neki termin, to jest u stvari Haso ima termin, ali ja naravno sam svakoj šerpi poklopac i moram ići sa njim. Ona se miješa, ona je naša vegetica. U sve se miješam ko vegeta. Šalim se, naravno to je da ja dam Hasi tobože podršku, ko da mu je potrebna podrška za jedan termin, ali mi smo uvijek tu da se podržavamo i prikrpim se ja uvijek uz njega. Treba mi društvo, ljudi, da ne idem sam. Tako je. Jučer smo imali divni live navečer sa našom predivnom Dženanom, koju i ovim putem selam i mi zahvaljujem joj se. Ona je kraljica naša. Jeste, stvarno je žena na mjestu i svaka je čast na iskrenosti. Kako je naša Olja jučer napisala, Dženana, boli koliko si iskrena, ali boli onako u nekom najboljem mogućem smislu. Tako da stvarno meni je osobno bilo predivno i mojoj porodici. Uživali smo, vjerujte. Nadam se da je i vama svima. Haso je doduše imao neki posao, kaže ja sam cijelo vrijeme slušao šta ste pričali i bio je tu naravno kao tehnička podrška u potpunosti. Babo i muterka, babo vidjeli ste imao naočale, more sklanjati one se neke bolesnike koji ulaze unutri, koji nemaju život, ali oni nisu bitni uopće. Tako da stvarno jako mi je drago zbog Dženane i drago mi je što ste i vi upoznali. Mi se inače, čuli smo se inače i ovako na face call i prije toga i stvarno je divna žena i zadovoljstvo mi je što je bila naša gošća. Baš nam je bilo jako lijepo, naravno onda su bili pozivi iz Amerike, što smo ispoštivali maksimalno, to znaju ljudi koji su bili na drugoj strani tog poziva. Mi se nadamo da nas čujete od kiše, možda jako lupa, ali ja mislim da ćete nas čujete. To ćeš ti ja se srediti u montaži, jel tako? Duša moja. Znate kako mi tako Hasi, šta god neki, naravno svaki dan se susrećeš sa problemima nekim poteškoćama što se tiče i snimanja i te tehničke strane. I onda kao, Haso će to srediti, a on je ovako pogleda, ok, sredit ću i nikad ne kaže ne, nego uvijek kao sredit ću, ok, i ako se nešto ne zna, i ako se nešto ne zna, on pronađe način da to riješi. Onako maksimalno profesionalno. Uči koliko god mislim da znam opet dovoljno, ne znam, opet svaki dan nešto novo, izlazi opet nešto se mora učiti, jer ako ste u takvom svijetu,
toga programiranja i videa i snimanja i svega, vjerujte mi da je to jako dobro iskustvo i svakim danom učimo ne samo ja, nego i Elma i ona je se puno poboljšala. Tako da znam, kad dođe vrijeme da idem na zaslužen odmor, znam da će me zamijeniti Elma. Tako da, ali pošto smo mi šerpa i poklopac, mislim da ćemo zamijeniti mi jedne druge, da ćemo opet zajedno to sve odrađivati, što mi je i najslađe, vjerujte mi. Svako ima svoj dio posla koji odrađuje vrhunski, a može i bolje. To kaže babo, naravno može pita bolje. je dobra, ali može biti još bolja. Tako iako je. je pita vrhunska. Da vam ispričam anegdotu, Elma je prije neki dan napravila pitu, pošto vi znate da ja inače sa ribanim krompirom ne volim na rende, a jako volim sa mesom. Probudio sam se ja malo bio kasnije i jer sam cijelu noć naravno imao nekih obaveza. Probudio se i kažu, ajde, kaže, ručak je gotov da jedem. I ja prvi zalogaj ništa, drugi zalogaj ništa, ja vidim kao da je to krompir meni sa mesom, kao da je to miješana pita, ali ja pitam Elmu, kaže meni ona, nije, rekao, jel ovo seko krompir, kaže, kakav krompir, kaže, ja izrezala malo luk, kaže, Veći. Ja se nakrka, dobro, jer stvarno nisam ljubitelj, mogu jest krompir ovako. Da, ali kad je pita u pitanju, on baš ne voli. A babo je htio sa krompirom, rekao, sada da ne pravim previše jer ostane. Rekao, aj sad ću ja pomiješat. I haso. I ja se lijepo najeo i ja kažem babu, nas dvojice još ostali za sofnom. A rekao, babo, izgleda nas je prevarila, jel? Kažem, što? Izgleda je rekao, ovo krompir, osjeti se ko krompir da je na rende, ti znaš da ja ne volim. Kaže meni, si ti najeo? Rekao, jesam, kaže, jeste babo krompir. Rekao, Elma moja, sad ću dobro da pazim. Mislim, sve jedno, vjerujte mi, skoro sam rekao, pizza je bila dobra. Pita je bila jako lijepa. Jer ja inače volim sve vrste mesa, stvarno, osim svinjskog supanala. Sve volim meso, ali vjerujte mi, ja sam se zaljubio u mljeveno meso u zadnje vrijeme, jer iskreno da vam kažem, moji roditelji nisu baš ljudi koji mogu da izdrže što se tiče želuca, da je jako nešto začinjeno. Jelma uvijek pokušava da ih ne bi bolio želudac, da malo manje začini neke stvari. Naravno, to se ne uklapa u te recepte što vi jedete, da ne bi mislili, nego općenito malo manje stavi začina da ih ne bi bolio želudac. Jer njih stvarno jako malo im treba da ih boli želudac. Uglavnom, Elma je počela meso da začinjuje malo žešće kako ja volim. I stvarno, ja volim njeveno meso, po neki put je tražim samo... Da, jer ne smeta nikome i onda rekao, hajde, okej. I tako da, po neki put je tražim samo da zaprži meso u tavu i da ga začini. Ja bi samo toga jeo, s kašikom. Mislim, nisam ni ja lud. Mislim, što nisi rekao da bi krompir tako jeo. Što bi rekao babo jučer na live-u, znamo. Vjerujte mi, jučer sam baš malo komentirao, pošto ja nisam bio u više live-ova u zadnje vrijeme, što ću imati jako vrlo dobru, odgovorit ću vam zašto. Sa vremenom ćete vidjeti zašto. Naravno. Nećemo ništa otkrivati, ali sad se stvarno trudim da baš budem, što se kaže, aktivniji i to. I vjerujte mi, baš sam jučer komentirao koje ružne riječi dolaze. Bila je naša gledateljica i naš fan Tarja je bila, pa je bio i Jovica, jer smo mi to popodne pravili, ja i on. Babo, da, i Hasus. Ja i babo, i stvarno bio sam pored njega, baš smo čitali, to stvarno to nije normalno.
sad će neko reći opet, evo vi pričate o hejterima, ne pričamo mi stalno o hejterima, ali ono da se čovjek zgrozi, što je rekla Tarja, molim vas nemojte tako pisat. Baš nas i pohvalila jučer, kaže vjerujte mi da vam skidam kapu. Ja, kaže da ja snimam, pošto naša Tarja ima isto također YouTube kanal, kaže da ja snimam live i samo bi dvije opcije imala, da ga isključim ili da krenem plakat pred svima. Jer vjerujte mi, neko ne može da izdrži kako god da je vama to iza kamere, ajmo reći. Vi ste iza tih televizora i vi samo gledate, vama je to možda i jednostavno. Nazdravljam. Vama je to možda jednostavno i vi mislite, ma da, to je kao lako odgovara. Ali vjerujte mi, kad se susrećete sa takvim idiotima, da tako moram reći, nažalost, da. To stvarno, mislim, to meni ne bi palo na pamet. Da, nekom, ja sam takav, naravno nisam ni ja neki ljubitelj, ja koji gledam YouTube kanal, stvarno nešto što mi se sviđa, ja gledam, to je par kanala. I to je to, ja ti par kanala gledam redovno, kad stignem naravno, ali ovako da ja sad idem od kanala do kanala. Sad eto prva novost koju sam vidio tu, od 1.10. imamo novo kino u našem gradu. Otvorenje kina, vjerujte mi, od kad smo u Njemačkoj mi u kino nismo bili. Iako je Elma ljubitelj kina, ona jako voli da ide, odvešćete brat, samo što ja ljudi ne razumijem dobro njemački još toliko da bi ne mogao razumije da gledam. Niko od nas toliko dovoljno. Baš ono sad da cijeli dobro. film razumijem, jer znam neke ljude koji žive tu po 20 godina pa ga ne razumiju. Pardon. Ali vjerujte mi, kad smo bili mali, išli smo jako puno u kino i puno puta kad je bio 3D, kad je tek izazvao sa naočalama. Pa najjače bilo čovjek tada, to se nije moglo kupiti, nego iznajmiš kao u kinu. Pa bi ja plako, zašto je meni naočar uzeo? Pa kaže tata, ja da ne može da mi kupi, pa pita tog čovjeka, jel to možda se kupi, kaže ne može gospodine. To je tad možda bilo 1000 tih je bilo naočala. To je bilo unikatno. To je tek izašlo i jako skupo. Sad je to lako, sad sam vidio, imaju nekaki, to je Bože me prosti, spoji se na glavu, pa ko da si u filmu, ko da si u seriji, pa svašta sad ima, ali kažem u naše vrijeme, bio je crtani Rio je bio crtani. To je jedna ptičica u Rio de Janeiro, tako da smo nagovorili imamo i tatu da idu s nama. Da gledaju oni s nama, to je bila poanta. Naravno, ovim putem isto pozdravljam našu sestru jednu. Ona zna pozdrav za Norvešku. Ona nas je vodila svaki put kad bi došla iz Norveške u kino s nama. Vjerujte mi, ona je dosta starija od nas kad se pogleda, jel da? Da, 10 godina od mene. 10 godina od Elme je razlika. Od mene 13. Stvarno, svaki put kad bi dolazila mi bi znali u kino, ali ja sam uvijek bio šer. Njih dvije bi kao, ajmo neki crtani, ali meni to nije bilo baš ono, što se kaže po čeifu, već znam šta i kako. I izašla je kako se zove? Časna sestra na našem horror film, ali u 3D-u. To je bilo, znači, šta ćemo, ja kažem vala horor da ga. A Elma je uvijek ta koja je skrivala to da voli takve filmove da gleda, kao bojim se ovo ono, a Brana nije volila nikakve, ovo sad sam rekao ime. Nema veze. Pozdrav za nju, ako bude gledala, ljubimo te. Tako da, ona je žena, majka kraljica, što ja kažem, ima 2 prekrasne djece. Da. Nek su je živi i zdravi i predobrog muža, imamo stvarno dobrog zeta. Ja to kažem zeta. Da. Tako da smo s njom bili, ona je bila, joj Haso, zašto, kako, rekao, ajde, kaže ona, a ovo je naš, ako vi hoćete, hajde, idemo.
Tako da njih dvije su kupile, tad su i zašli tek one tortilje nekakve, ja sam uzeo kokice, tako da smo ostali i bez tortilja i bez kokica. Prva scena, znači prva minuta, uvod u ovaj video, u film, uvod prvi, ovu skoro maznula šakom. Jeste, ona je tako jako skočila. U stvari mi smo obje skočile jedna u drugu tad nam se prikazala i još smo sjeli blizu zvučnika i to je još bio jači doživljaj. Uglavnom prvi prikaz te časne sestre, mi smo skočile, njoj su bile u krilu kokice, a meni su te tortilje bile, tako da smo mi ostali bez svega. Haso je umro od smijeha, znači on se cijelo vrijeme smio, a on najmlađi od nas. Cijelo vrijeme se smije, rekao dobro Haso, hajde. Uglavnom to bilo je, i još na kraju nikad neću to zaboraviti, na kraju piše kao snimljeno je po istinitom događaju, a viš nas dvije se ovako pogledamo i kao joj, treba sad doći do kuće, kao moja mila, a mrak napolje pao, naravno s autom, ali se jedno doživljaj, sami taj znanje to koji tome. Koji se stvarno pamti. Da. Da ga pustim, izvinite ljudi, malo o prometu u gradu. Dosta je prometno. I to jedan čovjek šta može da napravi, to nema nigdje. Izvinite, ali htio sam da kažem, eto, to je sad je tako baš došlo što kažu random priča, jer sam sad vidio o plakatu za kino i ja se uvijek toga sjetim i stvarno jedno jako lijepo iskustvo, baš onako, to pamtim iz djetinjstva, te kina i te filmove, ali mi kao djeca, mi smo svi išli više da bi roditelji s nama išli. Jer, da, to nam je nešto bilo posebno kad bi po neki put bi tata imao, moj babo ili tata, imao bi neki put obaveza u gradu sa mamom i kao, ajde vi sami, jer mi smo već bili po da malo veći. Ne, vi s nama. Onda, okej, ajde idemo svi, to nam je bilo uzmi kao kokice, pa uzmi te tortilje, pa umaci to. A što je najjače, nikad ništa ne bi jeli to. Zaboraviš to da jedeš nekako kad je film u pitanju bilo koji. A puno puta se desilo da sam zaspao prije nego smo se doselili tu. Znači razdoblje kad sam imao 17-18 godina bi više spavao u kinu. Nije mu baš bilo nešto zanimljivo. Jer ja sam uvijek bio taj koji istražuje, koji bi gledao filmove i prije. Mislim, nisam neki ljubitelj filmova, da vam kažem iskreno. Stvarno, niti stignem sada iskreno da ih gledam nešto previše. Ali, eto, kad smo svi kući, stvarno neki put uhvatimo vremena, izvinite ljudi. Da, izvinite, nikad se zatreska jako. Neki put, stvarno, kad smo kući svi pa imamo vremena pa jedan film ako stignemo pogledamo. To nam je nekako kao neki čejf, onako vrijeme koje provodimo zajedno, stvarno vrlo rado gledamo filmove, pogotovo babo i ja, znači to ja mislim, to je vada nasljedno, ja sam to naslijedila od baba našeg. To je abnormalna ljubav prema filmovima, stvarno. I ja, na primjer, kad gledam film, vi možete meni reći šta god hoćete, zvat me, pričat, ja ništa ne čujem. Znači, apsolutno ništa. Ja uopće nisam tu, ja sam u potpunosti isključena i to je kao neka onako vrsta, da kažem, odmora za mene osobno. Mozak odmara. Mi smo ljudi stigli što se tiče termina. Jeste, tu smo. Tako da mi ćemo se parkirati, ako Elma bude mogla će vam se javiti dok sam ja tamo. Naravno. Pa ćemo se vidjeti ubrzo. Naravno. Ljubim vas tu, samo moramo fatat parking. Idemo sad da nađemo parking na brzinu. Ljubimo Pustica. Vas. I daj, nemojte slušati. Evo nas, narode moj. Haso je završio sa terminom i mi... Haso je završio s terminom i mi smo sad došli tu do Lidla samo da kupimo vode. Zafalilo vode malo. Zafalilo. Mislim, ima još, mi kad kažemo zafalilo vode... Da, ima još, ali da ne bi slučajno nekad nestalo kroz koji dan. Pošto smo mi već tu, čisto jel? Ne smijemo izaći. Čekaj da izađe ova baka, pa onda.
Ne znam gdje je dobila vozačku ljudi. Inače kad se isparkiravate u rikverc, nemojte motat odmah, jer ima auto pored vas. Tako da svaki put dobijem srčani od ovih Njemaca da me ne upale s auto, majke mi. To be ja. Joj! Idemo mi ljudi do Lidla. Mislim do Lidla, mi smo tu ispred Lidla, bože dragi. Ja stvarno nekad. I naravno moje je, samo da vas podsjetim, na psa. Ljubim. Molim te, Nemoj molim. Idemo. Ako me malo voliš, nemoj priču o psu. Haso. Juhosu. Haso mene zeza, zezam ja njega i zezamo se međusobno. Zašto? Zato što se volimo. Što ti šepaš, majke? Ne znam, boli me noga. Tako sad kad sam, valjda sam sjedila krivo u autu. Neće pokisnuta kolica. Neće pokisnuto. Idemo mi ljudi unutri, pa vam se javljamo ponovo. Šta radiš? Haso pleše, hoda i pleše. Uzeo sam grožđe, 1 euro, ja? Da, euro pola kile. To je baš dosta jeftino. S obzirom na ovaj standard, baš jeftino. Ja to volim grožđe, ono, kako se kaže to, koje je mirišljavo. Koje je mirišljavo. Da. Pa je uzo. Pa tajnite, tu moram ići po jednu neku. Joj, mora ići Elmi uzeti samo nešto. Sad ćete vidjeti šta će mi uzeti. Gledajte sad. Sve su mu se tamo Eno ga. Eno, Elmi je uzo. Ja jako volim te sakiće, isto kao neko malo dijete. Ne veze, svi smo mi djeca u duši. Ne veze. Evo nas ljudi. Evo nas. Oficijalno nema rata jer je sve puno. Bože me prosti, ali stvarno. Znamo po vodi. Da, znamo po vodi. Ako ima vode, dobro. Ako nema vode, briga. Ako nema vode, onda ću biti žedni. Haso. Šalim se, dok ima sokova. Samo što po mojima bi stvarno bili ljudi žedni jer ne piju sokova. Da, a mi A mi baš nešto i ne pijemo, pravo da vam kažem. Pa da, brate, ovi sve slomili koga, ja ne znam. Presložit će Has. Aj ljudi, da pomognem ja mom Hasi da makne ove boce, pa se mi javljamo ponovo. Mislim, znate, ne mora, evo. Što sam htjela reći. Nećemo ni puno, onda ljudi nema mjesta gdje da stavimo. Da, onda stvarno izgleda ko da ne znam ni ja što tamo. Ko da je stvarno, ko da smo se mi pripremili za rat. Preplavilo. U svakom slučaju spremni smo ako se nekakva eskalacija desi. Slikajte ga, klik, klik. Ništa, nego sad idemo mi na kase Na kase. i onda ćemo se javiti u autu. I Haso, spremni smo za ekstremne krize, jel tako? To je to. Ako se nešto desi, imamo vode. Jej! Ljudi, šalimo se malo. Prostite, ljubim vas. Vraćamo se mi. Ja moram kupiti štapiće, ljudi, idemo kući. Ajde. Svaki put se iznenadim. Znači, vi ste vidjeli šta smo kupili. 4 kiste vode, to je 4 kartona, kako da kažem to već? Da. 1 karton smo kupili mineralne, jedne štapiće slane, obične, jedno grožđe i onaj paket soka na slam. 30 eura. Nekad se ovo mogu kupiti za 10 eura, ali dobro na vezi. Tako je kako je. Evo. Jesam pokazala? Jesam. Dobro, evo mi malo ljudi ne ide, inače Snimanje. Kako se kaže, snimanje. Ali dobro. Ti okreni pa pokaži ljudima kako se sve pakuje. Može. Evo, okrećem ga odmah. Evo ga ljudi, Haso nam je baš vrijedan. Haso je baš vrijedan danas. Sad ide barikade. Evo, pokazujem. Barikade. Barikade. Evo, šta smo mi kupili za 30 eura? Ništa. Ja se sjećam, ljudi moji, tad nismo snimali, kad smo tek došli u Njemačku 2020.
ti gledaj di je moj kadar. Ba ti si tu Ljudi si. onak gleda oko. Što se dešava? 2020. kad smo došli, za 50 eura su mogli puna kolica kupiti. A sad za 50 eura ne možeš kupiti ni Ništa. kilo mesa. Da ima. Mislim, šta je ovo ljudi? Od ovog ne možete živjeti od štapića i od soka na slam. Moj narode, teška vremena neka. Prilike vi vidite kad vam snimamo Lidl ili nebitno kod Turčina i to pazite da kao vi znate dobro kakve su cijene sad u Njemačkoj, a pogotovo vi koji ne živite tu, pa je dosta ljudi pisalo, kaže skuplje je u Bosni nego tu ili u Srbiji. Vjerujem vam da je tako jer ljudi rade za minimalac, a standard života ne da je skup, nego stvarno da ti nije dobro. Kažu, razbolio se sa 40 godina od sikiraca, pa naravno da hoće. Dobro je ako je i sa 40, ako nije sa 25. Ali hajde. Idemo mi u auto, sad je počelo kao To bože sunce neko, ali je sunce. tamno. Da, baš je Tako da onako, budite uz nas, lajkajte video, šerujte, zapratite sve kanale. gledamo se. I evo nas narode moji. Nadam se da ste uživali u današnjem videu, u našem malom razgovoru. Malom Vlogiću. Čisto da vam se javimo, da vas ispoštujemo, naravno zaslužili ste. Eto, to je to bilo od nas za danas. Mi idemo dalje za našim obavezama. Dan je tek počeo što se tiče nas. Tek smo Like, nešto share, završili. komentirajte, dajte neki novi prijedlog. Tako. Zapratite kanale Elmina kuhinja, učite s babom, Mašević Family i kupite Elminu kuharicu. Vidimo se u sljedećem videu. Volimo vas. Pusam.